Mi smo negde stali sa našim izdanjem. Zadnja poslednja promocija koju smo organizovali bila upravo promocija knjige Borisa Starešine. Dragoljub Zlatković je ostao na očekanju, eto to je nešto što je u najavi, ali sumnjam da će to biti baš u narednih mesec dana. Očekujem da to negde bude početkom jula, kada postanemo otvoreniji i nekako i sigurniji da je to moguće izvesti u prostoru čitonici, čak u prostoru ovde u Domu vojske, u Atriumu, koji je otvoren prostor, nekako mislim da je bolje organizovati to na otvorenom. Da. Znači, i ovo mesec je realno vreme kada treba planirati programe, a umeđu vremena, eto, preporučujem, pošto mi smo bili aktivni u proteklom periodu, svima koje interesuje ili kojima nedostaju promocije programa tog tipa, da na sajtu biblioteke pročitaju intervju sa aktuelnim dobitnikom Ninove nagrade, Sašom Ilićem, koji je pristoj, iako retko daje intervjue, da za Dan Narodne biblioteke Pirot odgovori na 9 pitanja koja smo mi postavili vezano ne samo za književnost, već je to i razgovor o velikim temama jugoslovenske književnosti, o malim izdavačima, o muzici, o mnogo čemu interesantno. Znači, sajt biblioteke je, eto, pravo mesto gde možete pratiti sve aktivnosti Narodne biblioteke Pirot.